现在嘛。Jesi? Ne, išla je ispod tog, udarila mi ispod. Kako vuče jebat. Pa vidim. Moraš se spustit. Ne mogu više dobro. Da. Ne. Znači, jesi? Bravo. Kinite se. Oh my god. Oh my god, bravo, dođi, vamo, nemoj tu ispred, tikni je, nije niko od mora. Činko. Dobro, za prvi put je dobar si. Čut. Oh my god. Evo je, prava.